granice svetlosti. Nadam se da se danas osjećate dobro, da ste raspoloženi. Još jedan motivacijni video za vas. Danas hoću da pričam o strahu, kako da se suočimo, znači to su me mnogi od vas pitali na YouTube-u, prijatnim porukama, dosta vas, znači kako, šta raditi kada se nečeg plašimo i kada to sad iskustvo dolazi i neminovno je i jednostavno šta da radimo kada se plašimo nečega, a treba sad se suočimo. Ovako, što se mene tiče, ja na mom mjestu, znači ja bih prvo proverila i ono, razrešila sa sobom zašto ja sada to radim. Znači, koji su to razlozi? Ako to sada suočavanje meni može da donese nešto dobro, znači da budem bolja osoba, da mi se prošire vidici, da naučim nešto, da napredujem psihički, mentalno, da nemam pojma, šta god, znači, ako to nešto ima korist za mene, onda želim to da učinim. Želim to da probam, ako nisam to do sad probala, želim to da osjetim, želim do kraja, znači ne želim da me strah ono kao vuče unazad i da me degradira, znači želim to da uradim. Ali ako je to nešto što ću raditi zbog drugih, što me neko nagovara, što da bi namirila neka očekivanja, da bi nemam pojma, onda to ne želim da radim. Znači, ne želim da radim i ne radim ništa što mi ne prija i što mi ne donosi neku sreću, radost za mene lično, znači, to ništa ne radim. Znači, to je prva stvar. Znači, prvo bi razčistila sa sobom zašto, šta, kako, znači, koji su moji razlozi, zašto bi ja to radila. Iako je to nešto što će mi doneti korist, znači, očigledno želim to da uradim. E sad, moramo da znamo jednu stvar u vezi straha, a to je sljedeće. Strah je tu samo zato da bi nas upozorio da ćemo sada da uradimo nešto što do sada još nismo radili ili nismo radili dovoljno puta. I strah je nešto što čemu treba da se zahvalimo i da ga priznamo i ok, hvala, dobro, doviđenja, prijatno. I da kažemo mu da jednostavno nam nije potreban i da smo mi bezbolni. Znači da afirmišemo pozitivno u tom trenutku za sebe. Da se umirimo na taj način. Strah je iluzija. Znači on nije stvar. On je samo tu zato što tu stvar nismo još nikada radili. To umemorišite znači u sebi. Druga stvar. Raditi nešto novo i suočavati se s novim stvarima, znači sa nečim što je potpuno nepoznato za nas, je nešto što nam može doneti apsolutnu korist i apsolutnu dobrobit. Znači to također morate znati, to je jako, jako bitno. Znači suočavanje sa strahom, da tako to nazovemo, jel, ili to jest raditi nešto što je ono potpuno van naših granica komfora, je nešto što je ultimativno dobro za nas, što nas to je, samo se setite ono kad ste recimo nemam pojma, kad ste bili mali pa ste se plašili da idete kod zubara, pa onda kada odete pa kada vam popravi zub pa izađete napolje, vi ste kralj, vi ste na vrhu sveta. Znači ja znam se ja tako, ja se jako bala zubara, znači ja sam se tako osjećala kad sam i kad sam izašla napolje. I sad taj ono, kako da kažem, taj ono priliv te energije života koju osjetite kada se suočite sa strahom, sa nečim, jel, što vam je potpuno bilo nepoznato i čega ste se plašili, je neponovio, je jednostavno nezaboravan, je nešto što je ono, nemam pojma, ultra vrhunsko zlato života i što vas potpuno ono obogaćuje u svakom smislu kao ličnost. Druga stvar, hoću da kažem da obično, jel, znači svi mi da krenu sva onako samo destruktivne misle, mi to nećemo dobro, drugi su bolji od nas, mi to nećemo uraditi kako treba, jao, već smo, nismo još ni počeli, već smo loši, već smo ono zaboravi, gotovo ništa ne vrijede i šta znam. Znači moramo da jednostavno sebi damo tu nekako nekog prostora i da sebe podržimo na koji god način možemo. Znači vi poznajete sebe i najbolje znate koje su misli produktivne za vas u takvom trenutku. E onda takve misli mislite. Nemojte, ne vredi, ako hoćete da budete hrabri, da se suočite sa nečim, ne vredi onda se prepuštate neke negativne misli. Ne, ne. Znači to, ako ćete tim putem, onda bolje se nemojte ni suočavati. Znači to definitivno. Ja recimo znam po sebi
kada se nečega jako plašim i kada sam toku, znate onaj strah blokada. Znači, to je ultimativni strah u kome ste blokirani, u kome ste totalno nepokretni. Jer strah u stvari, strah te, bukvalno te ono ukoči, da ti ne možeš ni napred, ni nazad, ni kroz život, ni u prošlost, ni u budućnost, nego tako si bukvalno ukočiš. Ono što je meni pomaže, neke misli koje meni pomažu, jeste da podsjetim sebe kako je život jedna velika zajebancija i kako uopšte ništa nije bitno, ni ko šta misli, ni ko šta kaže, ni šta se od mene očekuje, ni šta ja od sebe očekujem, ni kako ću ja to da obavim, ni kako ću to sve ispasti na kraju, ni šta ću od toga, ništa, znači sve je ono opušteno, haj, ono full, znači reggae muzika onako u glavi, totalno, znači kulijana ona naj... I da je sve tu zbog mene, zarad moje zabave, zarad nečeg što da ja eto probam i to što mi se Bože moj sad dalo u životu kao prilika, znači pozitivno ga obojim, pozitivno, znači opušteno i te misli mi skroz nekako na me, jer najviše je to što vi sebi, aj koliko vas drugi od vas imaju očekivanja, ali što vi sebi zadajete očekivanja, to je valjda nešto što najviše razara čovjeka. Jedno kad sebi to predstavite u tako jednom opušteno maniru, tako ono kao kako bude, bit će, ispadne super, super je, opušteno. Vi prosto ovako samo raskravite se. Da. Kažu kao kad si ono deprimiran, kad si nemotivisan, da najbolja stvar, najbolji adrenalin koji može da te onako boostinguje da se probudiš i da živiš, jeste da nađeš neku stvar u životu koja te plaši i da je uradiš. To ono, ne znam ko, retko ko da se usudi na tako nešto, ali je to stvarno nešto što je vrlo, ne mora to biti sad neka ne znam kakva stvar sad, pojma šta, neka sitnica, recimo ko se plašite da pričate sa ljudima, da kontaktirate, da ne znam, priđite, ono bukvalno sebi izazovite da na ulici priđete nekom, pitate ga nešto ili ne znam u radnji ako ste ili bilo šta, znači jednostavno uvijek taj neki izazov stavite sebi, on će vas najviše pokrenuti jer je ta, kao što sam rekla, znači ta energija, ta životna energija koja tako bukti u vama nakon što ste se suočili sa nečim što vas je plašilo je nešto što je nezamenljivo. Ja volim Steve Chandler citat u vezi toga, to je da, ne znam sad tačno, ali uglavnom kaže da kao, da nas smrt ubije samo jednom i da to obično ne osjetimo. A da nas strah ubija konstantno, iznova, svaki dan. Ta rečenica je vrlo, vrlo moćna i istinita, zato što stvarno, strah je nešto što te potpuno umrti. Znači, i sad ako si konstantno uplašen, ovog u životu, uplašen novog posla, uplašen novog partnera, uplašen samoći, uplašen deteta, uplašen čega god, ti si bukvalno blokiran, ti bukvalno ne možeš nigde u životu, ni napred, ni nazad, ni napred, ni nazad. A mi smo slobodni, znači mi volimo da smo slobodni, mi najviše drivingujemo kad smo slobodni, jel tako? Znači najviše doživljavamo uspeha, širimo krila, letimo, to je nešto što je prirodno za nas. I onda kad namjerno sebe tako veštački skroz gušimo i totalno sebe dovodimo do neke otupljenosti, bez osjećaja, bez ičega i živimo nesrećan život. Znači, to je deo života, strah je deo života, to jest ne bih rekla strah više nego ta suočavanja. Znači, suočavanja su deo života. Zbog toga rastemo, to je ono što nas čini, što nas je do sada izgradilo ovako kako jesmo. Ja, vi, kako god, znači, svaka ličnost, jel tako? To je zato što, ne zato što smo bili u komforu, uljuljkani, kao, ja, što je lepo, sve mi je glatko, s ničim ne moram da se suočam, s ničim ne moram da se suprotstavljam, da govorim svoje mišljenja, tako tiho, živim i sve sašto. Ne, to nas nije... Znači, ovo što smo sad, nego baš ti strahovi, baš ta suočavanja, bolje da kažem nego strahovi, jer strah je iluzija. Znači, ta suočavanja sa nečim što nas plaši, to je ono što je stvorilo do sada u životu nas kao ličnost i što nas i dalje stvari. Znači, ne treba da bežimo od toga, s tim treba da se igramo, da se bukvalno, ali ne kažem ja znam ja kako je to kad te blokira strah, pa to je ultra neprijatno, niko ne želi to, znači niko ne želi da ga strah blokira, naravno. Ali ako prijeđeš tome kao nečemu što da ne prihvataš to lično,
I ako priđeš tome da to prihvataš kao nešto što će te unaprediti u nekom smislu kao ličnost, pa što ne bi onda imao koristi od toga? To je sve što sam htjela da vam kažem. Ljubim vas puno i pozdravljam, lajkujte ovaj video ako vam se dopao, komentarišite, dođite na Facebook stranicu, dođite na forum i vidimo se uskoro. Ćao!